Dobre, šta priča to? Ja sam profesional. Čekaj, čekaj, prvo da uključimo ovo. Godi. E, Maja, zvežo, Maja, svi se kasi to. Ajmo. Isto četvr šutu. Dva puta idem izvršavu. Jedan krug pa drugi i kad budemo... Piro, idi stani onda malo. Kod laptop. Ajde. Da vidimo šta je bilo.